Bila je to Aleksandra Vlajić uživo iz Pančeva. Kada kažemo fudbal, obično pomislimo na muški sport. Međutim, da fudbal ne podrazumeva samo mušku ekipu, pokazano mi je i prvi ženski fudbalski klub u Staropazovačkoj opštini, koji je u ovoj godini iznedrio čak dve reprezentativke Srbije. Prave dame, kako se zove i sam klub, bore se sa predrasudama, ali ih to ne ometa da se bori na terenu i nadaju se da će jednog dana šutirati loptu i na velikom stadionu. One su devojčice u muškom svetu, svetu fudbala. Prvi ženski fudbalski klub na teritoriji opštine Stara Pazova počeo je sa radom u junu 2020. godine. Na samom početku u istom je treniralo svega 10 devojčice, no on danas broji čak 40 članica uzrasta od 7 do 16 godina. Klubova je sve više, devojčice sve više koji su zainteresovani da treniraju fudbal, mada i dalje postoje predrasude, pogotovo kod roditelja, koji nisu po meni dovoljno upućeni. Katarina Kovač, predsednik saveta roditelja ovog kluba za koji i njena ćerka igra, priznaje da je i ona sama bila protivnik ženskog fudbala, no sada roditeljima poručuje jedno. Fudbal je za sve, fudbal je za devojčice. Mislim, to je i slogan cele kampanje, koliko znam, u Srbiji. Pa mislim da su pogrešne te predrasude, da tek sad kad sam videla koliko one to vole, da to uopšte nije samo sport za muškarce, to je prosto sport i za devojčice. Neverovatno posvećene igri na travi, vatrene i spretne mlade fudbalerke dokazale su da je fudbal i te kako primamljiv i ženskoj populaciji. Kopačke, štucne, majice i šorc obavezno su oprema damama barem tri puta nedeljno. U Banovačkom klubu nalaze se dve Milice, dve reprezentativke Srbije do 15 godina. Treniram fudbal već dve godine. Jednostavno, ne znam, od malena mi se svidio taj sport, pošto u kući su mi sve skoro muškarci, pa sam uz njih počela da igram uz braću i jednostavno svidio mi se taj sport. Nekako nisam bila za odbojku ili tako kao neki ženstveni sport, nego jednostavno fudbal. A kako drugari reaguju na njihovu ljubav prema fudbalu? Čudile su se zašto devojčice treniraju fudbal. I šta im ti kažeš na to? Pa da je to lep sport i da treba da one da dođu. S drugarima vrlo često igram fudbal, tako da su oni na to, oni vrlo lepo me primaju tu kad s njima igram. A i devojčicama je baš onako sve jedno. I dok i dalje traje borba za ravnopravnost, za početak bismo svi mi, kada nekome kažemo da šutira loptu kao devojčica, trebali da se setimo pravih dama koje vredno treniraju i daju sve od sebe, a neke, sigurni smo, šutiraju i bolje od pojedinih dečaka.